U našoj školi tokom leta pomoćno osoblje administracije radili su redovno svoje poslove, profesori su dolazili povremeno, naravno imali su i svoj godišnji odmor, a što se tiče priprema za početak nove školske godine, sve je spremno, prečišćena je škola, što se kaže od poda do plafona, ono što je bilo, što je trebalo da se popravi, popravljeno je. Očekujemo ovih dana, odnosno sutra, iz Zavoda za zaštitu javnog zdravlja da dođe služba i odradi dezinfekciju i deratizaciju kompletne škole. Radnici javnog preduzeća Komunalac su počistili ovaj školsko dvorište, oprali, počistili, kosi se travnja, podržava se redovno, tako da park je pripremljen takođe. Pravimo sve uslove za nesmetan početak školske godine i u tom tehničkom, da kažem, servisnom smislu. Sutra nam je nastavničko veće koje je posvećeno početku nove školske godine, gde će se pročitati raspored časova i podela predmeta na nastavnike, kako se to kaže. Odredili smo timove i komisije za narednu školsku godinu, razredne starešine za odeljenja prvog razreda. U četvrtak će već u prepodnevnim časovima biti održane odeljenske zajednice od 10 ili 12 časova za prvi i treći, za drugi i četvrti razred, a u popodnevnim satima od 18 sati zakazani roditeljski za roditelje učenika prvog razreda. Dakle, dogovaramo se o svemu. Naša škola će prvi put sada u prvom razredu imati učenika sa posebnim potrebama, tako da je to jedna specifična situacija koju do sada nismo imali, a koja će zahtevati potpuno angažovanje nastavnika, odnosno odeljenskog veća tog razreda, odnosno svih profesora koji predaju u tom odeljenju. Morat će raditi ovaj program prilagođavanja za IOP 2, to gimnazija do sada nije imala, ali smatramo da smo dorasli i tom izazovu i da ćemo sve od sebe da učeniku koji dođe napravimo normalnu sredinu za rad, da se osjeća sigurno, bezbedno i zadovoljno.